Oni su papri u tebi. Ako njih imaju običaje, napunite na ovog mogu. Šta je ovo? Volada, a mi u tebi nikoga nema sada. Ima boja nabuđenja. Znaš kako se to nabuđe? Što ja... Koga ne vode? Na ovoj račun kao neće. Ja. Pravo na... Una non sto Samo ne mogu ni malo. Ping mi je baš ekstra. Jack, jel znaš ko prodaje Jugo sad? Pa da, evo glas. Mislim ima tamo na pjecu kod dana, sigurno sam vidio kada ne mogu. Pa jedno... Da nema dovoljno, to ja išao da kupim flasha, još nisam ni skinuo Fury, ovo nisam ni skinuo mod. Bio je još jedan tamo.